Bog djeco, učimo o voću. Ali nećemo sami. Mali crv Wormy će nam pomoći. Evo ga, Bog Wormy. Crvi žive u prljavštini i vrlo su korisne male životinje. Oni stvaraju mnogo rupa u prljavštini kako bi mogli disati i kako bi biljke mogle rasti. Wormy voli voće i pokazat će nam sve jedno po jedno. Jabuka. Banana. Naranča. Kruška. Trešnje. Limun. Lubenica. Jagoda. Ananas. Grožđe. Ima još mnogo voća koje ćemo naučiti drugi put. Voće je ukusno i jako zdravo. Što kažeš, Wormy? Trebamo li ponoviti voće još jednom? Jabuka. Banana. Naranča. Kruška. Trešnje. Limun. Lubenica. Jagoda. Ananas. Grožđe. Ovo su neke voćke. S Bogom, Wormy, hvala što nam pomažeš. Bog djeco!